U četvrtak 22. oktobra 2020. godine, kada Sveta crkva proslavlja Svetog apostola Jakova i Svetog Stefana Srpskog, njegovo preosveštenstvo episkop šumadijski gospodin Jovan služio je svetu arhijerejsku liturgiju u manastiru Blagovesti Presvete Bogorodice Divostinje. Episkopu su sasluživali protojerej Srđan Tešić, protojerej Milan Petrović, protonamesnik Petar Branković, jerej Aleksandar Đorđević i jerođakon Vasilije Starovlah, a liturgijski su odgovarali srpski pravoslavni pojci iz Beograda. Liturgijsko učešće je uz verni narod uzelo i monaštvo manastira Drače, Voljavče, Sarinca i Lipara. Posle pročitanog svetog evanđelja, preosvećeni vladika je proizneo besedu. Danas naša crkva, braćo i sestre, slavi jednog svetitelja koji je iz roda našega, a to je sveti despot Stefan Slepi, sin despota Đurđa Brankovića i Jerine. Od uvek je bilo, braćo i sestre, da od dobrog korena dobar i plod raste i uzrasta. Ovaj svetitelj, sveti Stefan, zaista je bio odan veri i Bogu, kao što je bio i njegov otac, despot Đurađ. Despot Đurađ Branković, da vas podsjetim i sebe i vas, vladao je u vrlo teškom vremenu Srbijom. U vremenu kada je Srbija pala pod Turke. A on već bio u ostarelim godinama i rimski poslanici, čuvši da je despot Đurađ Branković na samrti, a videlo se šta će biti sa Srbijom, Rim pošalje trojicu izaslanika da kažu despotu Đurđu da sveti otac njihov hoće da pomogne despotu Đurđu i Srbiji. A despot Đurđe je kazao: a šta sveti otac vaš traži za uzvrat? A oni su odgovorili: pa eto, ništa, samo da primiš uniju. To da znači prestaneš da budeš pravoslavan. On onako izmučen, iscrpljen, reče ovima: idite vi, kažete vašem svetom ocu, da sam ja jedan od najnesrećnijih vladara srpskih, jer država pada po Turke. Ali iako, kaže, nesrećan i bolestan, mene je, kaže, moj narod slušao kao što sam slušao i ja njega. I dodaje Đurđe i kaže: i kada bih sada ja, koji sam već jednom nogom u grobu, prihvatio uniju, moj bi narod rekao da sam poludeo i da me je pamet ostavila. Pazite, braćo i sestre, kad čovek živi verom u Boga. Kad živi verom u Boga, on zna da će mu Gospod pomoći i da će ga Gospod nagraditi. Jer reći ću ponovo, što sam nekto već često govorio, sveti apostol Pavle kaže: ko prilazi Bogu, treba da veruje u Boga, da Bog postoji i da Bog nagrađuje one koji veruju u njega. Dakle, sve nam ovo govori, braćo i sestre, da u našem životu, koji je svakojak život, izložen svemu i svačemu i nevoljama, ali da ne smemo veru da napustimo, da ne smemo veru da ostavimo, jer vera je ta, ali ona vera prava,
ona čoveka nosi, ona čoveka hrabri, ona čoveku daje snagu. I onda, kada je pao, vera mu govore, ustani. I ustaje, i Gospod takve nagrađuje. I zaista, ovaj divni despot Stefan Slepi, zašto se zove Slepi, braćo i sestre? Zato što je, nažalost, su ga Turci i njega i njegovog brata oslepeli u Jedrenu. On je jedno vreme i bio na dvoru sultana sa svojom sestrom Marom, koja je, nažalost, posle mora da bude i sultanija. Ali, braćo i sestre, iako je njegov život, kao što rekoh, bio težak, zamislite, oslepljena obojica braće, iako mu je život, njegov život bio jako težak, ali je bio pravedan. Njegov život je prožet verom u Boga. I on nije malaksao, što bi se reklo. On se nije predao. On nije pao u očajanje. A šta čoveku više vredi od vida? Nije. Ali, braćo i sestre, kad nekome se nešto uskrati na telesan način, Bog daje više vidika na duhovni način. I zato se i kaže da je despot Stefan više video posle oslepljenja i vrednije video posle oslepljenja nego što je video i za vreme dok je imao telesni vid. Šta je video? Bio je sav usmeren na Boga. On je duhovnim očima i verom, nadom i ljubavlju, braćo i sestre, on je gledao Boga i ono sve što je božansko. I zaista, braćo i sestre, ako se nama ne otkrije taj duhovni vid, mnogo nećemo koristi imati za spasenje od ovog telesnoga. Ali je najstrašnije, kako kaže sveti vladika Nikolaj, kome je zatvoren ovaj telesni vid, a nije se otvorio duhovni. E, ta je slepac u pravom smislu te reči, braćo i sestre. I zato što je bio pravedan despot Stefan, pravedan i pred Bogom i pred ljudima, on je u isto vreme, braćo i sestre, bio i trpeljiv i dugo trpeljiv, baš onako kao što je i njegov i naš Gospod dugo trpeljiv, braćo i sestre. I baš bio je tako trpeljiv, onako kako i reče ovo današnje evanđelje, i na njega se upravo ono danas odnose reči današnjeg evanđelja, gde Gospod kaže: teši svakoga čoveka koji ima patnju, koji ima bol, koji ima muku, koji ima nevolju, braćo i sestre, Gospod kaže: ovaj, trpljenjem svojim spasavajte duše svoje. I na kraju današnje evanđelje Gospod završava i kaže: trpljenjem svojim spasavajte duše svoje, i ko pretrpi do kraja, pazite, taj će se spasti. Nama je potrebna pomoć Božja. Nama je potrebna sila Božja. A eto, Bog nas upravo krepi ovim rečima: trpljenjem svojim spasavajte duše svoje, i ko pretrpi do kraja, taj će se spasti. A On, Gospod naš, Bog živi naš, braćo i sestre, On će nagraditi i naše trpljenje i našu izdržljivost. Trpljenje je spasenje, a najbolji primer trpljenja jeste Gospod naš Isus Hristos. Pa On je, braće i sestre, trpeo od kolevke pa do groba.
Od koga? Od onoga, od čoveka za koga je Bog došao na zemlju, zbog koga se Bog i rodio, braćo i sestre. On iz ljubavi dolazi za čoveka, a čovek raspinje Boga na krstu. Pazite dokle može da ode ta samovolja i samoživost i neposlušnost prema Bogu i prema crkvi. Dakle, Gospod je sve trpeo, i šamare, i ruganja, i pljuvanja, i zlostavljanja, ali sve radi nas i radi našeg spasenja. Braćo i sestre, neka nam Gospod pomogne da se i mi naoružamo upravo otrpljenjem i smirenjem i zaista ćemo dobiti Carstvo nebesko, kao što je, verujem, kroz trpljenje i smirenje zadobila Carstvo nebesko i monahinja Ana, koju danas činimo polugodišnji pomen, koju danas činimo polugodišnjo sećanje. I sad čini mi se, kad bi ona sad ovde pred nas ustala i kazala, šta bi nam kazala? Verujte u Boga i ne predajte se. Imajte trpljenja, imajte smirenja. Bog se gordima protivi, a smirenima daje blagodat. Neka nam Gospod pomogne da se mi borimo za Carstvo nebesko, a da se i danas, kao i uvek, zamolimo za spasenje naše monahinje Ane, da je Gospod primi u Carstvo nebesko, da joj da Gospod oprošta i grehova, jer nema čoveka bez greha, braćo i sestre. Svi smo mi grešni na neki način. Svi. Samo što neko priznaje, a drugi ne priznaje. Ili ako priznaje, nekako licemerno priznaje, pa kažem, pa jesam grešan. Ali da kažeš šta si grešan, e, to je malo teže. Da priznam. A dok ne priznamo, nećemo dobiti oproštaj, dok se ne pokaje. A Gospod je milostiv, neka nas se srećni i Bogom blagoslovi. U sklopu liturgije služen je polugodišnji parastos monahinji Ani. Nakon liturgije priređena je trpeza ljubavi.